Medvedi se sve češće spuštaju u naseljena mesta i za sobom ostavljaju pustoš. Meštanima Ivanjičkog sela Čečina, pored uništenog voća, stradale su i ovce. I meni su ubili dve dviske i jednu su ranili, pa sam i nju isporučio mu tamo u šumu. Tu se kreću, sad kupe šljive i ovce. Onda kreću na jabuke, pa onda divljake. E šta će dalje biti, ne znam. Posle verovatno će krenuti i na krave. Oni koji su poput Branka imali blizak susret sa medvedom kažu da će taj dan pamtiti do kraja života. Jojka, pogleda kolika glava ko u vola. Ja sam zakuko, joj. A nemaš kud, tu si, nemaš kud. Štetu će nekako i nadoknaditi, ali svakodnevni strah uvukao se u kosti žitelja ovog kraja. Ja sam obavezan svako jutro djecu ispratim u školu i svako dan da dočekam tu djecu iz škole. Prvo da kažem, plašim se i ja. Evo sad u ovoj šumu zađeš, mislim, nije baš lako, nije jednostavno, ali šta ćemo, mora se borimo. Medvedi nikada nisu bliže prilazili kućama, a meštani apeluju na državu da pronađe način da ih zaštiti, jer kako kažu, za sada su ove životinje zaštićenije od njih.